Ćao svima, moj ime je Miloš Đekić, verujem da mi se sjećate manje ili više od pre par mjeseci. Sam im je ni manje ni više nego neko nov, Tihomir malo na pauzi, a jedan gost koji nije gost, nego da kažemo novi voditelj, kako mi kažemo co-host IT Srbije podcasta, Nemanja Čudomirović. Nemanja, dobrodošao. Hvala Zanše, čao svima. Verujem da neko pretrano predstavljanje za tebe nije ni potrebno. Nemanja je nekoliko godina vodio udruženje PHP Srbija, moram reći veoma uspešno, i mi se poznajemo dosta dugo i dobri smo prijatelji, tako da je nekako bio logičan korak da dođeš s nama da vodiš podcast. Da, tako je, mislim, to zvuči previše ozbiljno kad ti kažeš... Pa da, ja malo umem da podmažem, to je tačno. Da, evo ja da se predstavim, Nemanja Čudmirović, jedan osnivač udruženja PHP Srbija. U narednom periodu probat ćemo da budemo aktivniji, da se ja uključim u celu IT podcast priču i hvala na pozivu i nadam se da će to imati smisla. Na šta, dobrodošao. Mislim da će biti lakše malo sa nama trojicom. Postoje razlozi što nas nije bilo neko vreme, ali mislim da ne treba puno trošiti reči na to, nego da pređemo na stvar. A to je, naša današnja tema nije definisana u ovom momentu, ali postoji jako dobar povod zbog kojeg mi snimamo emisiju. To je jedna izuzetno korisna anketa koja je nedavno sprovedena na nivou Srbije. Neki nosilac te ankete bila organizacija Startit, koju smo mi neizmjerno zahvalni za entuzijazam i za neku inicijalnu energiju koju su u to uložili, ali moram da dodam da je zapravo u realizaciji ankete učestvovalo ni manje više nego 15 IT organizacije iz Srbije. Mi smo se svi našli u jednom momentu pre možda čak pola godine, koliko je već prošlo od toga, i počeli polako da gradimo saradnju. Saradnje pljušte, što kažu, na sve strane. Tako da evo prvi neki benefit, da se izrazim tako, te saradnje, ova anketa. Nemanja i ja smo u stvari odlučili da malo prokomentarišemo rezultate te ankete. Čisto brzo onako da podsjetim, anketa je počela sredinom oktobra, konkretno 15. oktobra, a završila se 26. I Startit je prvi objavio rezultate 28. oktobra. I ono što je jako korisno, uz rezultate i sirove raw podatke ankete, tako da dozvoli svima koji žele i imaju mogućnost da analiziraju i da izvuku neke svoje zaključke. Nemanja, slažeš da počnemo od jednog komentara na koji smo naišli? Možemo. Interesantan. To je, čini mi se, jedna od dobrih isto stvari te ankete, ostavljeno je to polje, ko hoće nešto da napiše. I ovo dosta, čini mi se poklapaju stavovi, pa evo jednog zanimljivog. Znači, neko anoniman je napisao, smatram da je srpska dev scena izuzetno dobra, postoji mnogo kompanija, pretežno strane, koje nude zadovoljavajuće, dobre, pa i odlične uslove za zaposlenje. Postoje mnogi meetup, inače to je istina potpuno, postoje mnogi meetup i tačno, čak i webinari, tačno. Imali smo i dobar podcast. Imali smo. IT Srbija podcast, koji doduše od jula nije, nažalost, ništa novo izbacio. Tu ću sad da stanem. To je potpuno tačno, ali idemo dalje. Hvala najljepše na lepom komentaru. Nemanja, pošto si ti sad, da kažem, nov u ovoj priči, ja ću tebi da dam glavnu reč. U smislu, hajde malo popričamo o tome šta su bila pitanja na anketi, šta smo saznali. Tako, mislim, ja pre toga samo da napomenem da je zašto je anketa zapravo jako važna. Pre ovoga mi apsolutno nismo imali, da kažem, zvanične podatke gde stoje programeri u Srbiji, na kojoj su poziciji. A realno želimo da znamo. Želimo od nečega da počnemo. I ovo je fantastičan korak gde mi možemo da kažemo godinu dana od sada, pre godinu dana je bilo ovako, imali smo ovakve podatke, danas je to drugačije, manje ili više, da li smo uspeli nešto da promenimo ili ne. I iz tog razloga smatram da trebamo da pričamo o ovome i evo danas ćemo da komentarišemo pristigli rezultate, da li je to okej ili nije okej. To su samo prvi rezultati. Meni u stvari, što mene ovako, da kažem, lično veoma oduševljava je da je preko 1600 naših srpskih programera popunilo anketu. Za jako kratak period, tako je, to je ono par nedelja. I pritom, znači, svi su oni verovali, u stvari, videli su iz toga kako je anketa sastavljena, da ćemo svi od toga imati neki benefit. Tako je, da ćemo svi nešto saznati. I mislim da smo saznali puno. Evo, na primjer, sad ta priča, da kažem,
koje naravno neophodno jeste bilo da se na neki način segmentiraju ljudi u smislu koji su to programski jezici, programski alati koje ljudi koriste. Pa evo možemo da krenemo od toga, iako je to meni nekako već sam unapred znao kako će da izgleda i da će PHP da bude najzastupljeniji, ali hajde da vidimo, da kažem šta je. Naravno, HTML, CSS, na prvom mjestu web razvoj, generalno to fura većina ljudi. Mogu samo malo čisto digresiju što tiče HTML i CSS-a, meni je iskreno bilo iznenađujuće da on na prvom mjestu. Ok, svi ga, da kažem, znaju, ali nekako mi je bilo čudno, onda sam razmislio zašto je to tako, nekako mislim samo da je loše ili ne toliko dobro strukturirano pitanje, pa evo predloga da naredni put svi zajedno malo obratimo pažnju. Zašto? Zato što je bio multiselect koji programski jezik. I svi su koji znaju recimo PHP, aha, koji znaju, ne znam, C Sharp, oni su štiklirali i HTML i CSS. I mnogo veliki range je bio. Znam šta hoćeš da kažeš, međutim mislim da i nije toliko loše, jer ima ljudi, i to pokazalo se da su u manjini, što je očekivano, koji ipak ne rade web. Tako je. I tako oni recimo neće staviti HTML i CSS. Možda verujem da većina ko radi neki desktop razvoj imaju bar elementarno poznavanje, ako ništa, možda su čuli, vidjeli, učili na nekoj edukativnoj instituciji, ali u suštini, znaš, to je dosta rasprostren standard. Ali slažem se, čak ako mene pitaš HTML, CSS, mislim, ajde HTML. I nije programski jezik. Osim što nije programski jezik, nekako je podrazumeo. Podrazumeo, upravo to je bilo moj point, ali da. Ali hajde da sad prođemo korak dalje. PHP, više od pola, potpuno očekivano. Ja mislim, tu nema iznenađenja. Tako je, nema. A na drugom mestu, opet potpuno očekivano Java, je li tako? Oni su uvek tu negde, mislim, to je do sada uvek bilo tako i mislim da se neće to skoro promeniti, nekako su uvek oni kolju. Pa nema greku, mislim da je PHP malo skorije, da kažem, posljednjih 5 do 10 godina uzeo tu prevlast. Pa jeste, ali zato što je ono, modernije je postao jezik nego što je nekad bio, Java i dalje stoji tu gde jeste. Nije nešto mnogo uznapredovalo da se ono... Sad si pogodio dosta javašo u srce. Znaš šta, Java ima izuzetno naprednih tehnologija i ne znam da bi se s tom složio, ali pustit ćemo nekog komentarima da ti objasni. Neka nam objasni. Jeste, a dalje idemo na nešto što kažu malo egzotičnije, a to su Scala i iOS razvojni jezici, odnosno Objective-C i Swift. Opet potpuno očekivano, mada moramo da budemo realni, to je veoma rastuće tržište. Tako, promeni se to jako brzo, pogotovo za Objective-C i Swift, jako brzo će isplivati. Da, to bi me recimo zanimalo da neko, s nekim razgovaramo iz tog nekog sveta, da recimo meni bi bilo zanimljivo da će Swift uopšte da preuzme tu glavnu reč, da kažem, vodeću u razvoju iOS aplikacija, pošto niko to ne zna mi odgovoriti, znaš, koga god pitam, no. Ili radi Objective-C ili radi tako Swift, ne želi ono da kažem da se... Zato postoji, da kažemo, ono, treći konj za trku što bi rekli, a to je React.js koji je postao u posljednje vreme izuzetno popularan za razvoj iOS i Android native aplikacija uz web razvoj. On sve to, da kažem, može iz jednog poteza da završi. Jeste, činjeni se da ova anketa nije tretirala puno te neke app akceleratore, te neke varijante, ali svakako ima ljudi koji to koriste i siguran sam da će to u jednom momentu doći. Ako se organizacija, ako nastave ovako ovim tempom, mislim da će ova anketa rasti, samo da kažem, biti sve finija. No, hajde da kažemo možda malo neke čak i konkretne podatke. Znači, što se tiče weba, 75% su web programera u Srbiji koji su popunili anketu, tako radi na web platformama, oko 17% što kažu stand-alone platforme, tako, znači razvoj nekih ili embedded ili desktop i tako dalje, i svega 8% radi mobilni razvoj. E sad je to meni, recimo, malo iznenađenje. Očekivao sam da će biti bar četvrtina. Meni nije iz jednog prostog razloga. Mnogo je skupi razvoj da programer krene za mobile development. Ako uzmem obzir, ne znam, iOS, tu je potreban MacBook, tu je potreban iPhone, mnogo je drugačije nego kroz emulator i sve. Mislim da je to negde razlog zašto... A plus, na fakultetima... Se ne pominje. Nula po nula, tako je. Jes, tako da, s te strane, okej. Okay. Ok, previšno si ali ono što hoću da kažem je, ja sam lično očekivao da u Srbiji malo više ljudi to radi. E sad, moguće da ti ljudi, da kažem, nisu popunili u anketu i to naravno moramo da računamo. Međutim, činjenica se da ja puno znam ljudi koji rade razvoj mobilni i zato sam malo možda i bio iznenađen, ali
budimo realni, ako već za godinu dana napravimo presek, biće drugačije sigurno. Mnogo, sigurno se će, da će se popeti više od tom 25%, tako je, tako je, tako. Pošto realno sad svi rade to. E sad, ima tu još, ima jedan zanimljiv aspekt ove ankete, a to je pitanje manje više čime bi ljudi hteli da se bave u budućnosti, gde iz nekog razloga ove vodeće tehnologije i dalje stoje, da kažem, kao neka želja ljudima, hoću ili i dalje se bavim tim, ili da pređem na to, znači PHP, Java, ovaj, iOS razvoj. Ja vas pet ne znam, onda zaboravimo nekako. Pa ja sve nešto čutim. Šalim se, naravno. Pogledam i naslov. Ja vas pet je ono, pobednik, ono, kako god okrenuš. Jeste, ovaj, jeste, on je baš. Ali ja mislim da ćemo o tom još pričati. kaže, ovaj, anketa nam govori u stvari da najmanje poželjan jezik za futur je C. Da. mislim, bar ova anketa kaže da je 17% ispitanika radilo ranije, što kažu taj C, moguće da su mislili na fakultet, ovaj, kad su to navodili. U stvari, C više nije ono što je bio, tako i postavio je neku izuzetnu osnovu za razvoj generalno programiranja, po mom skromnom mišljenju, ali to je to, to je jezik prošlosti. No tako, mislim, da kažem, ljudi danas gledaju da to bude i fancy, i modernije, i popularnije, i neko ljudi gledaju da koriste takve programske jezike da bi se... Da, još kad uvedemo framework, tako u je, priču koji postaju proizvodi, ono, ne samo čak framework, i popularniji od native sam jezika. Tačno, mislim, ja ne znam ko ono kaže Ruby on Rails, a da misli na Ruby. Da, i Laravel PHP koji da, treba. Da, to je postao tako. To je posebna priča. Jest, jest. Ovaj, dobro, da kažem, pričali smo malo o programskim jezicima, sledeća tema bi, koju je anketa barem tretirala, su alati, razvojni alati. To je sada, po mom mišljenju, podaci su zadovoljavajući, zato što 75% ispitanika, hvala vam, koriste verzionisanje koda. Zapravo. I ono što me još više oduševljava, 89% od ovih 75% koristi Git. Hvala Bogu, znači koristi se ono što valja, ono što valja, tako, ono što je stvarno pobednička tehnologija po tom pitanju. Paralelno sa korišćenjem Gita imamo SVN i Mercurial koji su u mnogo manjem procentu zastupljeni. SVN niko nije protiv, ali mislim već je zastarala tehnologija. Sistem po kojem Git radi i servisi koji su oko Gita napravljeni su stvarno odnose pobedu onako poprilično lako. E sad, sledeći su nam razvojno okruženje. Dakle. Ne meni, ja verujem da blistaš kada čuješ da je prvi na listi Sublime. Da, ja obožavam Sublime, lightweight, koristim ga čak i za pisanje nekih tekstova, ne samo u programerskom svetu, jer je baš otkrovenje, iako u posljednjih, recimo, godinu dana nije nešto uznapredovo što se tiče novih feature-a, prosto ljudi koji rade razvoj nekako mi deluje da su stali. Ne znam da li imaš tako mišljenje. Pa ne, ja nešto se lično ne intrigiram time, ali ono što znam, ljudi koji koriste Sublime koriste ga strašno produktivno. Tako je. Ono što sam ja video među ljudima koji su svakodnevno imaju otvoren Sublime, stvarno imaju neke cake, strašne. Da, prečica, pluginove. I to radi, znaš, za njih. Oni postoje ljudi kojima se to ne sviđa i ja to potpuno razumem. Ja lično, kada sam se bavio razvojem i kada uzmem ponekad, ja uzmem PHP Storm, pošto ovaj, najčešće radimo nešto za web, gde PHP Storm, znaš, odradi mi posao, nije samo za PHP, a i kad radiš PHP, jasno. Just. I evo, pojavio se i PHP Storm, ovaj, yes, naravno, i to na četvrtom mestu, ispred njega Visual Studio. Čudno mi je što je Visual Studio, recimo. Da, kako, uopšte nije čudno, Visual Studio je nalaz. Jeste u naletu, ali od posljednje ono, Windows 10 kad je krenuo, pa je Microsoft to revamp ceo radio, nekako mi je delovalo da ranije si nije toliko, koji isto nije bio popularan, da tako kažem. Ne, da pa pitanje je koliko su se ljudi bavili suštinski odgovor na to pitanje, tako. Možda ljudi jednostavno nisu, možda su preskočili, mada to je glupa spekulacija, realno. To možemo da prebrišemo, ono, pozirat ćemo snimanje i izmislit ćemo. Ali ovo što hoću da kažem, drago mi je što je tu negde PHP Storm i što ga drugi prepoznaju kao strašno dobar alat. Ima tu stvari koje se ne pojavljaju, kao što je Ruby Mine, koji je ono neprikosnoven za Ruby razvoj, ali takođe pozno znam da oni koji rade Ruby isto puno koristi Sublime. I negde sa 17%, svega 17%
udela nakon, znači Sublime, Visual Studio, Eclipse i PHP Storma, zauzimaju IntelliJ i NetBeans. Mm-hmm. Pritom, priznajem, iznenađen sam za oba. Pod jedan IntelliJ je strašan ono, alat, strašan alat koji ono za Java razvoj, pogotovo u ovom procentu kojem ima Javaša, potpuno me to zbunjuje. Mene ne, zašto? Zato što ljudi sa fakulteta su navika da koriste Eclipse i NetBeans i nekako kad krenu da rade, ostaje ta navika i prosto, ono, čista navika nastavi da koriste dalje bez da probaju nešto nešto bolje. E, zbog toga što si sad rekao mi je čudno zašto NetBeans tako manjem procentu, ali ono zbog čega me ne čudi, NetBeans je užasno spor realno više smeta. Ali nećemo. Zbog toga ja više volim Sublime. Dok ja otvorim PHP Storm ili NetBeans, ja sam već ono promenio što mi treba snimio i otvorio drugi projekat. Već je svima koji slušaju, verujem jasno da je ova emisija malo programerska. Da, malo. Tako da, bez ljutnje, molim što malo sakatimo ove razvojne okruženje. Očekuje se do kraja nešto zanimljivo. Eto, ostanite sa nama, da je samo programerska, nije hook za projekat. Jest, potrojit ćemo se. A pazi sad, operativni sistem. E, to je interesantno. Aha. Kaže anketa da je najpopularniji operativni sistem za, znači uzmimo programiranje u pitanju, programiraju se u pitanju Windows, na kome radi 70% domaćih developera, dok 44% koristi Linux i 25% Mac OS. Kako ti vidiš taj podatak? Ja bolje da ne komentariš. da budem iskren, to, želim samo da kažem moj stav, operativni sistem je preferencija. Retko kad... u stvari sad sve češće se desi da ono što razvijaš ti diktira jasno koji ćeš koristiti operativni sistem, kao što ti rekao kakav iOS razvoj bez... mislim, evo recimo ja puno ljudi znam koji razviju .NET tehnologije, a bukvalno dignu virtualnu mašinu. Tako, mislim sad je Vagrant ono postao standard i nekako platforma i nije više toliko bitna. Pa realno da, realno, virtualizacija je tu odavno. Mada, Ne bih prosto puno ulazio, uopšte me ne iznenađuje rezultat, Windows je i dalje ono vlada, zato što smo i prosto navikli na njega, ja ga ne koristim dugo, ti ga koristiš da, tako je. I dalje, ali prosto to je tako, ali to je nešto mora se promeni, jednostavno, to ide sa svjetskim trendom, mislim. Naravno, mislim, nema potrebe da pričam jasno sve. Slažem se, ali sad fantastičan deo, u stvari, čitave ove ankete, to je obrazovanje i ja još nisam iznenađen i prilično sam zadovoljan. Pa hajde da krenemo znači od toga koliko programera koji su bili ispitanici ima visoko, odnosno fakultetsko obrazovanje, a tako više škole i slično. Znači pola, 50%. Tako je. 50% developera ima neku visoku školsku spremu, od čega su samo dve trećine nekih od tehničkih fakulteta. Što je interesantno, to mi je interesantno. Ne, uopšte ne iznenađuje, jednostavno, znaš ono koliko ljudi ima da koriste kompjuter od malih nogu i da su, čak i ne mora da su promašili obrazovanje, ko zna šta će oni raditi sa time, ali ovo je atraktivna industrija i ne samo da ljudi završe jedan fakultet, bave se drugim, nego imamo ljude koji se prekvalifikuju i u starijim godinama. To si interesantno rekao, to čak možemo i poslije komentare da vidimo. Meni to je recimo interesantno kako danas ljudi vide, programiranje je lako, sad ćemo mi to, danas sam, da... Ma kako ne pravi, ne vidio, to je cijela emisija. To mi je recimo interesantno da pričemo. Skoro me neko pitao, čoveče, stalno, kad god odem na konferenciju, neko me pitao, dajte ljudi, pomozite nama da se prekvalifikujemo. I to je, imao sam jedan dobar odgovor i mislim da ćemo o tome jednom pričati sa nekim relevantnim ljudima koji tako isto vode organizacije. Imamo super tu jednu priču i isto potpuno očekujemo. Prvo, da se razumemo, znači, to znači da pola ispitanika nema završen fakultet. Skroz pazi razumno, znači shvatili smo da najčešće fakultetska diploma uopšte ne vredi onoliko koliko se ono koliko ljudi su mislili godinama. Tako ja mislim da se ogradim, ovo važi ja mislim za IT. Absolutno. I za nas. Nije primjenljivo na neke druge industrije ili druge pravce. Prosto je takva priroda. Zato što zavisi puno od pojedinca i to koliko ti širiš svoje vidike i postoje ljudi koji to mogu i bez fakulteta, kojima ja čestitam. Tako. Meni je fakultet dao
odnosno ja sam uzeo sa fakulteta koliko god sam mogao i to mi je definitivno olakšao put. Ali ok, više nego poštojem. Inače, potpuno očekivano, puno ljudi još uvek studira, skoro 30% ljudi je, ili bolje ne otkrive, neka ljudi misle što misle. skoro 30%, znači trećina skoro ljudi je ili je nešto nekad studiralo, pa je odustalo, I to je možda su promašili, ili i dalje studiraš, što je toliko česta pojava po domaćim firmama da više ono ne bih nikom komentarisao. Inače svega manje od 15%, znači 13% ako se ne varam, jeste, ima završenu višu školu. Neku višu školu. Ovo što je okej, više škole koje su tehnički usmjerene su sa svim mogu da stanu, po mom mišljenju, u koraku sa fakultetima. Čak neki su i bolji neki fakultet, ako smijem da tako kažem. Da. Inače, ljudi su, čini mi se potpuno pravilno, dali prilično nerelevantnu ocenu o formalnom obrazovanju, znači višeškolnim fakultetima, kao sredstvo za sticanje znanja o poslu kojim se oni zapravo bave. Naravno, tu nas je i Startit upozorio u njihovoj analizi, da to treba uzeti sa rezervom, s obzirom da puno ljudi, realno pola, nisu ni završili fakultet, pa imaju takvo mišljenje, realno bez možda realnog iskustva, ali to zapravo ide u korak sa, čini mi se, nekom širom slikom, kako se generalno formalno obrazovanje počinje u IT industriji da se doživljava, toko to mi uopšte nešto ne čudi. Ovo je sad zanimljivo, ja ne bih puno da pričam o platama, ja znam da je to užasno, meni je, ja sam isto bio radoznao šta će ova anketa da donese. Da, to već to pitanje na koje niko ne želi da odgovara. jeste. I znamo zašto. Zato što su razlike u platama ogromne. Tako je. I to su ovi podaci pokazali. Znači, samo da napomenem, to sam rekao na početku, svima su dostupni sirovi podaci ove ankete. Tako je, možete svi da pregledate. Apsolutno. Možete da odete i da pogledate ono od prvog do posljednjeg unosa šta je sve uneseno, hvala Bogu, anonimna anketa. Tako da možete i sami da izvlačite ove statistike. Ja mislim da je to strašna vrednost ove. Konačno, smo počeli da radimo ono što kaže open source. Open source, to se da kaže, to je pravi open source. Da delimo to, čoveče. Ja se stvarno nadam da i vi koji nas slušate, da ćete se složiti, da je to način na koji mi treba da nastavimo. Ako ćemo nešto da promenimo, ako ćemo da smanjimo taj jaz među platama, tako. A mislim da to treba. Ne znači da one velike treba se spustiti, naprotiv. Tako je. Inače, ja bih ostao za početak manje više na tom nekom obrazovanju. Zanimljivo je da ljudi čitaju stručne knjige. Napravo. Ja mrzim da čitam stručne knjige, ali čak 30 ispitanika je u skorije vreme, koliko posljednjih mjesec dana, ovdje nam Startit analizira, pročitalo knjigu o svojoj struci. Tako je. Wow, super, blago se vama, ja ne mogu, ali znam da ljudi to konzumiraju i da zapravo utiče na njihov kvalitet. Tako, pa ja sam jedan od tih koji ranije, nekako sam ja više bio, daj mi ti meni neki video tutorial da ja to za čas pređem i da vidim čemu se tu radi. Međutim, kad sam krenuo za taj neki agile, pošto se da kažem ložim, poznat sam navodan na agile i agile razvoj softvera, u posljednjih godinu i po dana, čitajući te stručne knjige, doneli su mi mnogo. Naučio sam mnogo toga iz raznih primjera ljudi koji pišu te knjige i njihove situacije, kako su ih rješavali, to mi je dalo pravi benefit. Nisam mnogo jer kurs, video, tutorial, on ti kaže tačke A do tačke B, uradi ovako po korak 1, korak 2, korak 3, dok je onako pravi osjećaj vidjeti, pročitati nekoga koje stvarno ima neke teške probleme. U detaljima. U detaljima, tako. Upravo si. Često su ti kursi okrenjeni nekako i... Tako. Mislim, ja lično ti zavidim što to možeš, jer ja ne mogu. Ja čekam čitam stručnu knjigu, ja se smorim posle 10 strana, jednostavno ne drži me pažnja i... Pa rekao bih da odem na pogled video tutorial, ne radim ni to. Nego... I ja savjet tu mogu ti dam, kako da održiš pažnju. Nemoj meni, daj svima koji imamo taj problem. Dakle, mislim, kako sam ja sebe naterao da čitam, znajući da to treba, nekako uvek je to stojalo po strani, da bi sebe naterao, ja sam krenuo da pišem blog na adresi agilizing.us,
gde sam sebi postavio cilj da moram minimum jednom mesečno da pročitam knjigu i da uradim review te knjige i da to objavim. I onda imam taj neki moralni osjećaj da ljudi koji čitaju blog moraju da dobiju neku recenziju knjige i onda ja moram to da uradim. Prosto, i se otišao da to... veoma daleko, ne znam, čisto da se razumemo. Ja sam nekako hteo da ćutim kad sam te predstavio na početku o tvom blogu. Čuvao sam to kao izneđenje za sledeću emisiju, ali nema veze. Možda cenzurišemo ovaj deo, ali nema veze, čućete još u tome, nije, samo polako. Zaboravite se. A kad pomenu taj video kurs, pa skoro 70% mm-hmm. ljudi je u posljednjih mesec dana pogledao video tutorial. Ne iznenađuje. Znači ja znam i na poslu, gde god da sam radio, redovno ono, prolaziš programere i gledaju video tutorial neki tako, za nešto, od nekog ono walkthrough, što kažu kroz neku konkretnu ili tehnologiju ili primjer, do nečeg ozbiljnijeg i tako dalje. Sad, jedan podatak koji me isto ne iznenađuje, ali o kojem bih hteo da se zaustavim, mm-hmm. to je da je 29%, znači skoro 30% ljudi je u posljednjih mjesec dana posjetilo programerski događaj. Mislim da je to dobar trend. Jest. Ne da je dobar, nego je fenomenalan. Ali mislim da je procenat mali. Tako je. Mislim, dobar je trend i tu su zaslužne IT zajednice u Srbiji. Pomenuli smo da ih ima 15 koja su učestvovali u celoj anketi. I sad ako krenemo da navodimo, nekoga ćemo zaboraviti. Nećemo da navodimo. Stvarno ljudi rade strašan posao. Tako je. Skoro svi sa kojima smo mi došli u kontakt stvarno za svaku pohvalu i bukvalno rade na onim ciljevima za koje se mi kao podcast zalažemo i prosto puno su usta hvale, pa zato ću staviti tu tačku. nećemo da napravimo, samo ćemo da pohvalimo sve, ali oni su, mislim, njihove zajednice su zaslužne zašto imamo toliko u posljednje vrijeme događaja, koji su posvećeni IT-u pre svega, ali ajde da vidimo zašto imamo toliko mali procenat ljudi na tim događajima. Zašto ih ne posvećuju više? Pa, da budem iskren, malo predmet spekulisanja će biti, jer čini mi se da svako ima svoje mišljenje o tome. Ima ljudi koji po ovim komentarima, koji neki ćemo da pročitavamo posle, kažu da nema dovoljno konferencije, što je meni suludo, na primjer, kad sam to pročitao, jer konferencija je na sve strane. Svaki mjesec imaš po nešto. Od 2015. godine smo bili imali smo ogromno konferencije. Bojim se da ljudi, ono što u Americi kaže reaching out, ljudi se zatvaraju i neće da komuniciraju sa drugim. Neće u stvari da budu deo zajednice. Da podele... I mnogo ljudi voli da bude pasivni recipijent, kako bi rekli, čini mi se i psiholozi vole to da koriste, nekih informacija. I sada, to nimalo nije uvreda, ja konstatujem ono kako ja vidim, znači ne mora znači da sam u pravu, daleko bilo, ali konstatujem ono što ja vidim da puno ljudi, znaš, sedi kod kuće i upija informacije. Yes. Samim tim je prosto objekat ono izveštavanja i generalno globalizacije i svega drugog što dolazi kroz mass medije, preko internet i tako dalje. I to je problem koji je mnogo širi od IT zajednice. Jasno. A o IT zajednici, mi ljudi koji koristimo i pravimo tehnologije, za nas mislim da je sramota što smo pasivni recipijenti. Tako je. Ima jedan moment gde sam ja pričao skoro sa mojim dragim prijateljem, gde on rekao u suštini, a što bih ja išao na te događaje kad ja sve to mogu da konzumiram online, da pronađem tutorial ili šta god. Ali ono što bih ja volio da istaknem, to nije pravi razlog zašto vidite tamo da čujete nekog nešto. Pravi razlog je networking, su ljudi. Neko iskustvo s kojim koje ćete podeliti s nekim, čuti nešto. Za početak interakcije. Interakcija, tako je. To je pravi benefit svega i mislim da to treba ljudi što pre da shvate. Svi će imati benefit. Pritom, većina konferencija su besplatne. I tako stvarno je neverovatno da ljudi neće da se podsime i da odu. Pazite, ja vrlo često, kad me neko pitaju ljudi par pitanja, ja odgovorim jednim odgovorom. Znači, pitaju me kako da imam veću platu, kako da se zaposlim, kako da nađem dobro ljude za tim, kako da počnem startup. I mi nijedno tako pitanje, ja kažem, idi na konferenciju. Tako je. Idi, upoznaćeš i dobrog čoveka za tim, upoznaćeš i budućeg poslodavca, upoznaćeš i budućeg radnika ili kako ga ti doživljavaš, ono partnera, šta god. Taj društveni aspekt onoga što mi radimo. To je nevjerojatno, evo, samo da napomenem, ono, mali off topic, pre par dana sam bio na jednom događaju, skupu jednom u Beogradu,
gde upoznam čoveka koji priča nekom svom startupu, nebitno da ga pominjemo, ali ono što je fascinantno, čovek se sa 23 godine popeo na Everest. I ja sam pričao sa tim čovekom koji je bio tamo... Se ga dodirno. Da. Znači, meni, eto, to nikad ne biste mogli da ste sedeli kod kući i slušali video tutorial. Takve neke ljude, cool ljude da upoznate u real life-u. To je neprocjenjivo. U real life-u. Izvinjam se. Stvarno život. Mislim, razumete benefiti real life-a su. Ono što hoću da napomenem, ovo nikako nije napad na one koji se uklapaju u ovaj profil koji smo Nemanje opisivali, nego poziv. Ovo je veoma prijateljski poziv, ljudi dođite, pridružite nam se. Znači, ja često znam da odem na konferenciju gde se priča o tehnologiji o kojoj ja ne znam apsolutno ništa. Absolutno. Zato što pod jedan idu dragi ljudi, pod dva idu stručni ljudi, ja uvek nešto izvučemo da. Ne pričamo o interesu, pričamo o novom poznanstvu koje će sutra možda i doneti interes. Tako je. Ali kako ti znaš koliko si ti nivoa, koliko si stručan, ako se ne ogledaš u ogledalu šire zajednice. Tako je. Znaš, recimo, psihološka definicija ličnosti. Da sad ne ulazim tačno koja je, ali se ličnost, individualna ličnost, se u stvari ogleda u drugima, znači pokazuje se u zajednici, jer ti da si sam sa sobom na svetu, mislim, kako bi znao? Neće znati gde si. Nemaš pojma, a ovako kada izađeš, ti izlaziš izlaziš u svet. I zato bih ja ovih 70% ljudi koji su popunili anketu, a nisu poslijeh mesec dana otišli na, ajde kažemo, programerski događaj, ja bih volio da kažem događaj vezan za tehnologiju, pogotovo ono koje se oni bave, ljudi, ustajte sa vaših stolica i izađite iz tih mrtvačkih sanduka i posetite konferenciju i dođite, upoznajte se ne samo s nama, nego s ljudima koji rade posao isti koji radite. Tako je, apsolutno. Znači, neće vas upucati headhunteri, ono, smarati koliko će vam biti super, što ćete znati mnogo ljudi iz vaše struke. Tako je, tako. Evo da ne dužimo više. Ako nekad se vidimo u nekom događaju, vucite nas za rukav i častimo pivo zato što ste izašli. Ok, i ja obećam. Ko se pozove na to, ja častim pivo. Diskutovat ćemo ko je. To nismo rekli. E sad, sertifikat, baš zanimljiva stvar. Kaže da 22% ispitanika govore da posjeduju jedan ili više sertifikata za tehnologije kojima se bave. Međutim, to je ta priča i mene uopšte ne iznenađuje, da većina njih procenjuje da ipak ti sertifikati nisu imali uticaja u velikoj meri na njihovo zaposlenje, niti na visinu plate. To malo varira ovaj stav ljudi. Prvo, činjenica da samo 22% ljudi posjeduje sertifikate govori malo i o našoj zemlji. Znači, većina sertifikata su u inostranstvu i surovo su skupi, a kada sedneš da analiziraš da li ćeš... Tačno, da li ti je to jednostavno papir, kao što mnogi ljudi izvršavaju fakultet, ili ti je zapravo neko znanje koje ćeš sutra ti pretvoriti u šta god, pare, slobodno vreme, decu, ne znam. Tu malo dolaziš na probleme i mislim da ovaj podatak uopšte ne iznenađuje. Ja lično ne bih ni ohrabrivao ljude da uzimaju sertifikate, osim ukoliko ne vide ono šta će im dolaziti. Moje mišljenje je, ima jako dobrih kurseva. Idite na kurs da naučite nešto, ne da uzmete sertifikat. Output svega toga neka vam bude da ste dobili neko novo znanje, a ne papir kojim ćete sutra negde dodati i pokušati nekome. Jest. Mada bih iskoristio priliku da ohrabrim kompanije koje zapošljavaju u Srbiji i da počnu da ulažu što više u ljude sa kojima rade. Znači, ono što programeri sigurno vole, to je da napreduju da napreduju ne samo u tehnologiji, većina da, u tehnologiju koju rade, da se tu osjećaju konformno i potpuno ih razumijem, a i mnogi i vole da napreduju i šire, znači da šire opus tehnologije itd. Mislim da velike struje bi trebalo da vode primat u tome. Jedna je, znači, kompanije koje stvarno moraju da pojačaju kao benefit. I da navode kao benefit. I da navode, apsolutno, sertifikaciju svojih zaposlenih.
Jer i vama to ljudi služi sutra kada ono razgovarate sa klijentima. Čovječe, naši inženjeri su sertifikovani profesionalci ili eksperti u određenoj tehnologiji. A druga struja, to su upravo IT organizacije, koje sve više i više idu ka tome da će uskoro mnoge, čini mi se, postati i možda ne sertifikacijona tela, ali definitivno interfejs preko kojeg će ljudi moći lakše da dođu u priliku da uzmu ta znanja koja je sertifikatena. Ja bih, ako mogu, samo da dodam i treću struju, odnosno drugu stranu noćića, to su sami programeri. Da ne budu pasivni, nego da oni traže kompanijama, ako vide da kompanija ne nudi neki ili ne pruža mogućnost sertifikacije ili do edukacije, da oni sami traže, jer znam bezbroj primjera gdje ljudi, pa ja ne bih ja da se tu nešto mešam, možda ću da pokvarim odnose u firmi. Prosto budite ono što jeste, ako vam znači to, iz nekog razloga želite da se edukujete, tražite kompaniji. Vi ste ti koji donosite ogromnu vrednost kompaniji i ona treba da vam odgovori time što će da vas pošalje neki kurs ili sertifikaciju. Lično mislim da si u pravu. Malo ja se zaustavim kada pozivam ljude na akciju, zato što znaš što sve zavisi od situacije u kojoj se nalaze. I ja se malo bojim, imali smo jednu emisiju malo kontraverznu, vezano za to kako su plaćeni ljudi u IT industriji, kakvi su odnosi zaposleni poslodavac i tako dalje, gde je to stvarno malo pipavo. Znaš, ne treba iskoristavati to, tačno. Za početak, ljudi, ako razmišljate o tome, smislit ćete vi nešto. da se razumemo. Ajmo sada da udarimo jednu debelu analizu vezanu za to kako ljudi uopšte rade danas. Ajmo sada malo prvo surovu statistiku. Znači, pod jedan, da se razumemo, 60% ljudi koji su popunili anketu su zaposleni, 15% se bave freelancom, 13% su ono, verovatno, preduzetnici, vlasnici svoje firme i tek 12% imamo nezaposlene i uglavnom su to ljudi koji su još uvijek na studijama. Tako. Odlično, i hvala i vama ljudi koji ste popunili podjedan što se osjećate programerima, nadam se da ćete dogurati daleko. Drugo, mislim da je skroz očekivana statistika. Ovo što mene lično strašno oduševljava, to je da preko 70% ljudi koji su popunili anketu, a rade na open source projektima. To je stvarno fenomenalno. Jeste, ali sledeći podatak malčice zabrinjavajući, ja bih rekao. Misliš? Provode 4 ili manje sati nedeljno u tome? Pa okej, okay, pazi. Ali to je nešto. Ako 70% ljudi ulaže to vreme, to je ipak... To je veliko. Sad, pitanje je koliko oni dobijaju kredit, što kažu za to. Da li je to, mislim, ja sam to gledao sa strane, da li je to sad open source, u smislu ja sam na fakultetu radio nešto i okačio projekat, pa je on open source, ili zapravo doprinosi nekim velikim open source projektima i stvarima. Da li tu da se malo... Pa znaš gde meni, šta meni govori? Kaže, 72% tih open source projekata su na GitHubu. E, to mi recimo govori da to... To recimo, da ima kredibilitet. Da ima kredibilitet i... Ovo je strašno dobar podatak, strašna statistika, ja sam prosto zapanjen, očekivao sam bukvalno suprotno i samo želim da kažem, ljudi, molim vas, nastavite i nadam se da će naša domaća srpska dev zajednica i region da će početi sa nekim malo zatvorenim svojim opet. To recimo mislim da fali, da dev zajednice podignu neki open source projekat i rade kao zajednica na tom i da to svi vide kao neki benefit svega. Znaš i sam koliko je to teška stvar, ali vidjet ćemo. Ajde da pričamo o freelancerima, četiri emisije samo o tome. Najveći broj klijenta, naravno, US, jel tako, Severna Amerika, Zapadna Evropa na drugom mestu, a najčešće do njih dolaze preko online platformi, potpuno očekivano, kaže preko 40%. A oko 37% preko preporuke. Opet meni skroz očekivano, mislim svetu to je tako. Podaci koje smo očekivali. 17% njih uglavnom radi za iste klijente. E, samo nam kažem da je pitanje da ste vi freelanceri. Da, ako već imate, to ste vi samo zaposleni za neku. Ne mora da znači, naravno. Najpopularnija platforma, Upwork, to je bivši Odesk. Da, to je posto standard. Kaže da tačno pola developer imaju nalog na Odesku. Upwork. Opet skroz očekivano. Ovo je, recimo, meni isto zanimljivo. Developeri, odnosno programeri koji su vlasnici svojih firmi, inače ja ovo čitam sa Startit analize, hvala vam ljudi što ste ovo analizirali, da ja ne... Hvala Zoe, mislim da Zoe. Zoe, tako je. Developeri koji su vlasnici svojih firmi, pre preduzeća su najčešće bili deo neke druge firme, 69% njih, i dominantno se bave servisnim biznisom, odnosno pružanjem usluga, 80%. Fenomenalno.
82% ovih pomenutih preduzetnika zarađuje, to je sebi određuje platu više od 1000 evra, 63% više od 1500, a 20% više od 3000 evra. Sve što imam da kažem je, ljudi, samo napred. Nastavite tako. Mislim da je to zaista dobar princip, postoji ovaj 21. vek, mi tehnologije nam omogućavaju da se bavimo pruženjem usluga maltene bilo gde u svetu i taj put je otvoren svima, ne znači da je za sve i ne znači da oni koji ne idu tim putem rade loše, taman posla. Dakle, to ste još tažno. Ali je to jedan jako dobar i težak put, ja samo poželim svakom od njih da se prošire i da ne budu izrabljivači, nego da se prošire, da nađu ljude sličnih shvatanja, sličnih sposobnosti i da naprave nešto super cool i da šta god da je piše Made in Srbije. Tako je. To je moja želja. Ovaj, ne bih ništa samo na... ovaj, inače, i ovo je bilo, stvarno moram da se zahvalim svim organizacijama, koje, pošto ova anketa, svi su dali neki svoj doprinos. I stvarno su pitanje dobra. Pazi se da ovo recimo se bavi da ljudi rade samostalno, rade u timu. Baš nekako super podatak. 73% ljudi su članovi nekog tima. 19%, znači skoro petina čovječe vode timove. Wow, sjajno. Dok 5% ima jednu od vodećih uloga u kompaniji. Sjajno, znači leadership. Tako je. Ove ljudi. To znači imamo jako kvalitetne ljude. Ne da imamo kvalitetne ljude, nego vidjet ćemo do godine kada duplo više popuni. Tako je. Ove anketu. Više od polovine njih ne radi ništa sa strane, znači van posla. 63% čak ne radi ništa. Od onih koji rade, većina posvećuje manje od 5 sati nedeljno. E, to me malo zbunjuje. Većina ljudi koje ja znam da su programeri, se baš satiru od posla. Ali oni mislim da su jako malom procentu od svih ostalih, iz nekog razloga. Ne, evo statistika, kaže manje od 5 sati nedeljno, znači 47% njih... E sad, tih 5 sati mi nekako se poklapaju s onih gore 4 nešto sati za open source projekte. Da li su to ti ljudi, je pitanje, ili zapravo oni stvarno rade na nečemu što im donosi novac na kada meseca? To uvek je dobro pitanje zašto neko radi sa strane i opet ono strašna tema za emisiju za sebe. Znači, ima ljudi koji rade iz entuzijazma, ima ljudi koji rade zbog novca, ima ljudi koji jednostavno hoće da brzo napreduju. Tako je. I sve su varne razlike, ništa nije sporo. Strašno zanimljiv podatak, možda se složiš. Užasno zanimljiv, mislim, ako ste programeri i ono, radite samo 9 do 5, tu nešto i nešto ima baš kako je. Jest, činjenica je, pazite da mi sad čeprkamo ove podatke. Da, mi ovako live komentarišemo, nismo spremni. Uživo, izvini. Inače, ovo mi je zanimljivo, znači, poreklo klijenata firme, 80% strana. Skroz legitimno, očekivano. Znači, koji smo mi epski izvoznici uslugosti? Tako je. Ne bih puno se bavim vlasništvom, negde očekivano, tu je, znači, pola-pola, što kažu, pola je vlasnici su domaći, pola vlasnici su strane. Ja lično bih volao da je sve više su strane, ali pošto su strani klijenti, da su sve više, pardon, domaći, ali pošto su strani klijenti malo, mislim, teže, ali tako. Ovo me, recimo, jako nervira. Baš me nervira. Znači, kaže, više od polovine developera nije plaćeno za prekovremeni rad. Želim veoma jasno želim da se izjasnim, govorim svima koji vode posao i koji su glavni i odgovorni krivci za ovo što ljudi nisu plaćeni za prekovremeni rad. Ljudi platiti inženjere ako rade prekovremeno. Prekovremeni rad govori da postoji neki problem u procesu i taj problem mora da se reši. Ako je već do njega došlo i lomi se projekat na kičmi programera, platite ga. Zato što je zaslužio. To je sve što imam da kažem. Tako, jako bolna tema, ja sam jednom čak i spremao jedan tekst gde sam hteo da objasnim, jel te, kompanijama kako ne smiju takve neke stvari da rade, ali onda sam odustao jer sam shvatio da je to borba sa vetrenjačama, ali evo apel, ljudi koji rade za vas nisu robovi. Oni su ljudi kao i svi vi i oni pomažu da vi napredujete, zarađujete, ispoštujte ih makar za te stvari koje nisu ugovorom dogovorene ili kako god. Čisto jedan disclaimer. Sad već se obraćam ljudi, vama koji 66% vas koji niste plaćeni za prekovremeni rad. Ukoliko nemate nešto surovo, velike plate i generalno vas je briga i nemate
previše porodičnih obaveza ili drugih privatnih obaveza, onda vas manje više razume. U bilo kom drugom slučaju, zapitajte se da li je firma ko radite dobra za vas, tako, da li je pod A potrebno nešto menjati ili pod B potrebno menjati firmu. Tako je, tako je. To je tako. Vi morate, nisu humani uslovi, to moraju ljudi tako, da vi morate da se borite za vaša prava. 60% vas nije plaćeno preko vremena rada. To je stvarno surov podatak. Opet pozivam vas sve, kad se negde, što kažu, nahvatamo na nekim konferencijama, da pričamo o tome, jer kad god hoćete doći u emisiju o tome da pričamo o, generalno o uslovima, to je isto žestoka tabu tema ovde u Srbiji i čime dotakneš, odmah se neko naljuti, tako da ne bih se čudio da smo sad nekog naljutili, ali realno, ljudi, tome, mi hoćemo s time da srbemo, to je, ovo je naš zadatak kao podcasta i šta god da mi radimo, mi ćemo raditi da pokušamo nešto tu da promenimo. 60% ljudi nije plaćao prekovremeni rad. Evo, ja sada kažem, moj cilj da se to smanji lični, a mislim da će mnogo... Bez danje, to je nevjerovatna brojka, baš nevjerovatan podatak. Zacrveneo sam se, idemo dalje. Evo jedno interesantno podatak, ako mogu, gde ljudi više od polovine... dobro, to smo već pričali. Od pogodnosti koje traže ljudi, to je fleksibilno radno vreme. Ne znam kakav ti stav imaš po tom pitanju, ja recimo... Ok, podržavam fleksibilno radno vreme, ali to nije baš tako kako većina ljudi zamišlja. Malčice je to nekako postao buzzword, a ne... Baš tako, to je postao ključna reč koju firme navode, mi nudimo fleksibilno radno vreme, a ne vidiš fleksibilno ništa. Tako je, to je totalno, nije to ono što treba da... Jedino pravo fleksibilno radno vreme je ono remote work. Tako je. Gde ti stvarno, prvo niko te ne gleda, kako ćeš ti vreme da rasporediš, nego su ljudi fokusirani na rezultate. Naravno, ja neću da ulazim u ono Upwork, ono priču kad radiš na satnicu pa ti ono snima screenshotove ekrana, to neću ni da komentarišem. Ali, u suštini, mislim, i evo opet apel ljudima koji su vlasnici biznisa ili bilo gde učestvuju u HR procesima i to, ljudi, ne možete napišiti da imate fleksibilno radno vreme ako ga nemate. Znači, ne možete napišiti fleksibilno radno vreme, ako za vas to znači sve vremena na vreme, ljudi mogu da ono, odu sat vremena ranije s posla zato što im treba. Mislim, to je... To se podrazumeva. Podrazumevano. I to ništa nije fleksibilno i dalje postoje radno vreme. No, ne bih se puno u to ulazio. Htio bih samo da pomenem još nekih neiznenađenja, to je da 65% ljudi je zaposleno na ugovor, da kažem, u tradicionalnom ugovoru o radu, tek nekih 17% angažovano preko preduzetničke agencije, a oni koji su neprijavljeni, veoma sam zadovoljan što je tako, su nekim ono procentima koje možemo da precrtamo. Samo ću vrlo kratko, to je isto malo komplikovana tema, ali ako niste prijavljeni, radite, a nije vam neki ono posao sa strane i ne znam šta, zapitajte se da li to i kako možete promeniti. To je jednostavno... To čak i dobra tema za emisiju, kako zašto ne, je to bitno i... Kako ne, ali želeo bih da pričam s nekim ko se zalaže za to. Tako, znam ljude koji se zalažu, želim sa njima da pričam. Ovo je sad predivan jedan podatak. Kaže, citiram Startit istraživanje, dominantan razlog za promenu radnog mesta iz ugla domaćih, neću kažem, nego programera, bila je želja za sticanje novih znanja i iskustava, a viša plata na drugom mestu. Fantastično. Genijalno, napredujemo. Mislim da je ovo promenjeno svega poslednjih par godina. Jeste. Usudio bih se da to kažem, jer znam pouzdano da realno kada menjaš posao, menjaš ga za veću platu, da je to do sad bio... standardno. Zato što su i druge industrije tako diktirale, a to se sada menja. Ljudi, napredujemo, vaše kolege su kao vi, žele da znaju više, da budu bolji u svom poslu, a znaju da im znanje nikad niko neće oteti i da će kad tad biti plaćeno onako kako treba. Tako je, tako. Ja imam neko uverenje, ono životno, plaćen si onoliko kako želiš, uvek. Zanimljiv. Sad, najlošiji deo, najškakljiviji, najpipaviji, plate. Kaže ovako, prosečna neto plata, neko se bunio što je istraživano neto plata. Da, zapravo su pitali. Ne znam zašto ljudi tako gledaju,
meni je lično bitno koliko meni ostane. Upravo to, mislim, ima ljudi, pa ne, to je tebi meni, ima ljudi koji hoće gledati, ja to razumem, ali bih volio malo to da bude bolje argument. Da ne da smijem da komentar na startitu, što niste ljudi bruto, ok, samo obrazloži, daj da vidimo, jer hoćemo... Možda se sračuna. Apsolutno, ovo su 15 organizacija, možda i više, IT organizacije su učestvovali u stvaranju ove ankete, znači ljudi koji su u materiji. Svako od vas je poznan da prinese, to je ono što je poenta. Ova anketa je samo početak, mi ćemo tek da je preradimo da bismo dobili valjane podatke i da svi saznamo više. To. Ajmo da napadnemo ovo. Interesantno, kaže ovako, prosječna neto plata developer u Beogradu je 1296 eura, dok su u Novom Sadu i Nišu za približno 200 eura niže. To je recimo meni iznenađujuće. Nekako... Beograd je dalje dominantan, Niš i Novi Sad ne zaostaju sa znanjem čak šta više, a ipak su plate manje. Mene ne iznenađuje i moram da ti kažem, ukoliko je životni standard, ukoliko je, da kažem, skuplji život u Beogradu, to mi nije problem. To jest, ali ja ne znam, pošto ne znam tačno koja je razlika, pre će znati ljudi koji žive u Novom Sadu i Nišu. Mislim da 200 evra nije toliko strašna razlika ako su troškovi života veći. Mislim da nije toliko strašno. Pa nije toliko strašno, ali eto, mislim, ja bih volio da to bude, da bude jednako. Pazi, da svi smo jednaki. Ne među... samo da ne zaostaju ljudi Novog Sada i Niša, nego i ljudi iz drugih gradova. Uopšte ne zaostaju. Tako da tu to nema smisla čak ni porediti. Ali, realno, skoro 1300 evra, pazite, to nije loše... Uopšte nije loša prosječna plata kad uporedite sa drugim industrijama. Apsolutno. Pogotovo s drugim industrijama u Srbiji. Međutim, u regionu ima tu da se poradi. Ne znam sad koji su zvanični podaci, ali mislim da je tamo već, tako. Pa, ne bih usudio se, prosto nismo pripremljeni sa podacima iz drugih zemalja, ali jesmo potkovani sa različitih konferencija iz kontakata koje imamo sa ljudima iz Hrvatske, Slovenije, Makedonije, Bugarske, Rumunije. Znači, realno kaskamo. Ali nismo loši. Nismo loši. Lep pravac. Mislim da smo Bugare dosta ovako zaobišli. Kada izbacimo BG, NS i NŠ, prosečna neto plata u unutrašnjosti je 922 evra, a kad gledamo prosek na nivou zemlje, 1225. Pa okej, nije strašno, mada razlika je skoro 400 evra između recimo Beograda i prosečne plate u unutrašnjosti. Ja mislim da bi tu moglo da se smanji razlika, kao što je manje između Beograda i recimo Novog Sada. Ja ne bih sad puno... Ne bih sad puno ulazio, hteo bih samo, ako pogledate sirove podatke, vidjet ćete da ima plata i od, čini mi se, i od 300 evra i od 400 evra, do plata tamo do nekih 5000, 6000 itd. Znači, i dalje su nam razlike vrlo visoke, mada naravno postoje razlike i u godinama iskustva itd. I onda sad kad uđemo recimo u to, pazi, prosječna plata seniora u Beogradu, 1871, u Novom Sadu 1623, a ostatak Srbije, Niš i ostatak Srbije, oko 1400 evra. Dosta su blizu ti proseci. Inače, čisto i Startit napominje, hvala, da je ovo, da kažemo, subjektivno tumačenje da li je neko senior ili... E, to sam teo da napomenem, to bi trebalo recimo svi mi da poradimo na tome da naučit se neko bolje... Da definišemo to. Bolje, tako. Pa danas ljudi dvije godine radi već su seniori. Tako je, i osjećaju se tako. Ne želim da vas uvredim, možda ste stvarno fenomenalni i zaslužujete to zato što ste 5 godina pre toga na fakultetu radili ove projekte koji su komercijalni i koji su uticali na živote ljudi, ali hoću da kažem, malo je to poremećeno i mislim da su za to krive kompanije koje dele titule šakom i kapom. Jeste, ali ima jedan drugi deo gde manjkaju nam inženjeri, ne znam da li ti to primećuješ, recimo, kompanije se vrlo onako teško snalaze da nađu seniore, baš dobre seniore, i onda ljude koji su ovde, startih ih nazvao mediori, samo ih prešlataju u neku seniorsku poziciju. Tu mislim da dolazi ta glavna razlika. Malo smo mi pričali o tome nekim ranijih emisija, šta podrazumeva biti senior i kakve neke odgovornosti to nosi, ali opet bavit ćemo se time, ovo je ipak bilo na nivou subjektivne procene, ali mi se sviđa taj neki podatak kod juniora. Znaš, kad neko napiše da junior
teško da laže. Jasno. I onda bih hteo to recimo da pogledam. Kaže, juniori recimo u Novom Sadu su najplaćeni. E to je recimo interesantan podatak. A nije Novosadski drugačije izgleda razmišljao od Beograda i daje veće juniorske plate. Moguće da su da. I ja iz mojih nekih izvora znam da u Novom Sadu su juniorske plate veće. Ima jako ozbiljnih kompanija u Novom Sadu. Ima. Baš ozbiljnih i baš me to raduje zato što mislim da imaju dobar pristup uopšte ulaženju ljudi u industriju. Mislim da jako doprinose tome da ljudi ne idu dalje od Novog Sada. Što je super stvar. I mislim da su tu mnogo jače od Beograda. Ali daj da nekad pričamo s nekim iz Novog Sada, da ne bude da smo mi sada se nalupali gluposti. A recimo u Beogradu, ako je u Novom Sadu 917 evra prosječna plata juniora, u Beogradu je 752. Niš je malo tu drugačiji, kaže 583. A što prosjeki se... Da, to je već bliže. Znači, Niš malčice gravitira ka prosjeku iz unutrašnjosti. Da li očekivano, ne znam, jednostavno nemam taj podatak. Pogledamo na državnom nivou i jeste nego očekivano Beograd, Novi Sad, Niš, ali da. To može da se promeni. Apsolutno može i mislim da su ovi podaci fenomenalni. Mislim da čovječe znamo na čemu da radimo. I ko ima mogućnosti da radi, a to su pre svega ove organizacije koje su ovde učestvovale, prosto znaju gde da udare. Ajde vidimo. Ja, pa sad ovaj podatak. Kaže, zanimljiva i značajna razlika u platama između developera i developerke, kako su ih nazvali. Vole ljudi, startite malo da svoje reči neke tu. Kaže, prosječna neto plata muškaraca je 1265 evra, a žena tačno 300 evra niže. Pa moram jednu stvar da kažem, pre nego što uđemo u tu priču. Znači, u realnosti procenat je žena u IT-u je dosta manje. Nenormalno manje. Možda je to oficijalno na... Čini mi se da je 17% i manje nešto. Ne bilo znači neki procenat da je žena. Ne mogu ošto, baš ću da pogledam koliko, ali jako mali broj žena je popunilo. I sad, to je jako mali uzorak. I morali bismo da se udubimo prvo koji level, koji su nivo znanja. Koji su nivo znanja, tako znači, je to. Ja lično, meni taj podatak trenutno ne govori ništa. Ne, ali ono što hoću da istaknem je da postoje jako kvalitetni ženski, da kažem, programerenostno ženske osobe, programerke, da nisu zanemarljive njihova znanja i stručnost, tako da ohrabrujem devojke da što više krenu i da ih ima sve više, da se udrže u celu našu IT scenu i da pokušaju da isplivaju, da budu jednaki sa nama. Lično, mislim da se neka vrsta diskriminacije koja je postojala, pre svega od strane muške populacije prema ženskoj, od strane muške populacije, ljudi koji učestvuju u procesima, kako oni kažu, screeninga, odnosno ispitivanja kandidata, tu dolazi do diskriminacije. I mislim da se popravlja stvar, ali ako ćemo ozbiljno poraditi na tome, tu je ono gde treba poraditi. Znači da kolege programeri ne diskriminišu koleginice. Da, tu mislim da treba i kompanije malo da učestvuju, jer evo, uzmimo za primjer, ne znam, velike svetske kompanije, imamo Apple, Microsoft, koliko god, oni na godišnjem nivou izbacuju njihovu statistiku koji je broj muškaraca, koji je broj žena, koji je broj ljudi drugih nacionalnosti, i svake godine se to meri i gleda se da li je manje ili više. Mi to nemamo kod nas. I ne ohrabruje se. Tu postoji jedan problem, a to je što često kompanije tog te veličine postavljaju, kako oni zovu targete, a u stvari ciljeve, procenata koliko treba bude zaposlenih različitih kategorija. Prvo po polu, pa dolazimo i do seksualne orijentacije. Bojim se da je to, ja lično nikad neću stati za takvu neku pristupa, jer to onda iziskuje diskriminaciju onih drugih. Ja sam video to u jako ozbiljnoj, jako velikoj firmi, da je postao procenat koji, kada je došlo do toga da li da se od četiri kandidata, da je kandidatkinja nažalost bila na poslednjem nivou po svim mogućim kriterijima, da je izabrana ona samo zato što je morala se ispuni kvota žena u firmi. To je strašno loš rezultat jedne, po mom skromnom mišljenju, pogrešno postavljene politike, ali to je svetski trend. I voleo bih, ja lično, da o tome razgovaramo sa nekom gošćom. Eto, upravo to bih, da vidimo koje je njihovo razmišljanje. Apsolutno, jer ako ja vidim, možda ja promenim mišljenje, ja nisam žensko, ja nikad nisam bio diskriminisan po tom pitanju.
ali imamo pravo naravno na mišljenje i koleginice, javljajte se, hoćemo da razgovaramo s vama, pogotovo ako imate drugačije mišljenje, dođete, promenite naše mišljenje, to je validno, edukujte nas ako mi ne znamo, a mi ćemo da pokušamo vama da navedemo naše, šalim se naravno. Potpuno jasna činjenica, oni ljudi koji rade u kompanijama čije je vlasništvo 100% strano su plaćeni od onih gde su vlasnici domaći. Nema tu što da mislim, voditi biznis u Srbiji sa srpskim klijentima, to je ono priča za sebe. Imamo puno ljudi koji planira da pokrene sopstveni biznis, čak 41% ljudi koji nisu već preduzetnici. Mislim da ono neki startup hype svetski pokreće ljude na različite akcije. Da li to dobro, da li to dobro ili nije, ne znam. Mislim da jeste, treba probati. Mislim da treba probati. Dok si mlad, definitivno... Tako, vidiš da li je to za tebe, nije za tebe. Jeste, nemam ništa protiv što kažem. Evo, od budućih tih preduzetnika, 70% razmišlja o startupu, tako, napravi proizvod koji je krenut dobro na tržištu, dok oko 27% planira pruženje usluga kao svoj posao. Oba potpuno validna stava po mom mišljenju. Ako svi budemo bar nesvesno težili ka tome, od nekolicina nas će uspjeti da nešto izbaci. Ne znam samo zašto ljudi odmah pikiraju globalno tržište, valjda su time zbog širine ili čega. Pa jeste, ali mnogo ljudi ne vidi region. Da, ne vidi region, to područje bivše Jugoslavije koje je dalje plodno za neke stvari, a nikako ljudi da to... Pa, ima nekoliko proizvoda koji su uspešni. No, dobro. Oko 8% ljudi koji su zaposleni kao inženjeri radi sa strane, tako da na pokretnju svog biznisa. Znači, imamo ljudi koji već rade, ljudi koji hoće u budućnosti. Mislim da bi ovo moglo se promeni. Ljudi koji zarađuju pare sa strane bi mogli da više rade na open source projektima i da više rade na ispunjavanju tako nekih lepih ciljeva kao što je pokretanje sopstvenog biznisa. Opet, to je individualna ono neka želja. Da li mi možemo da nekoga na to motivišemo? Nadam se da možemo, ali to moramo da argumentujemo, pa nećemo to time da se bavimo sada. Evo, ja stvarno moram se zahvaliti još jednom Startitu, jer evo končno možemo da izlistamo tih 15 organizacija sa zadovoljstvom koji su pokrenule ovo istraživanje i da im se zahvalimo. Nemanja, hoćeš ti da... Može, ovako, abecednim ili kako im već jednom su ispisane, nije da favorizujemo nekog od njih. Tu su Agile Coaching Srbija, to je Dafed, Drupal Srbija, Hadoop Srbija, Hipspace, Honorarci, IT Srbija Podcast, JS Belgrade, Level Up, PHP Srbija, Silicon Drinkabout, Startit, Unity Srbija, WordPress Srbija i Webinariju. I sa naše strane, hvala svima koji su uzeli učešće od onog inicijalnog dela, znači od ideje koje mislim je Startit doneo na 100. Mislio sam, ako se sjećaš, sedeli smo Startit, IT Srbija, podcast i PHP Srbija, smo se skupili jednom i pričali šta bi mogli, onda smo došli na ideju da neki zajednički projekat radimo i tu je sve krenulo. Tako je nešto krenulo, jeste. Ali svi su se ovi ljudi tako zdušno uključili, što u sastavljanju, što u distribuciji ankete. Nadam se da ćemo dobiti još kvalitetnih analiza, pogotovo od tih programerčina iz ovih silnih organizacija. Ali plan je da mi nastavimo, da donosimo ljudima pod jedan dobre ankete, pod dva dobre rezultate i... Da se trudimo umeđu vremenu da te prvu anketu napredujemo do druge, da pomognemo da se podignu rezultati. Šta vama, dragi slušalci, govori ove rezultati, daj vam odgovor na pitanje koje sigurno sam zanimala su mnoge. Šta govore nama koji smo uključeni malo možda aktivnije u zajednicu, pogotovo ljudima koji imaju veze sa IT organizacijama, daje osnov za to gde ulagati trud u ispunjenju ciljeva kao što su kontinuirana edukacija zajednice, kao što je buđenje svesti o open source-u, buđenje, to da kažem, povećavanje standarda među kompanijama i programerima i generalno IT ljudima u Srbiji. I zato pozivam svakoga da prati ove rezultate, da priča o njima
i da doprinosi ostvarenju malo prepomenutih ciljeva. Znači to, kao što rekao na početku, mislim, ovo je fantastičan prvi korak i sada znamo gde smo, što bi rekli u Srbiji, na kom nivou je programerska ekipa i programerska zajednica, scena, kako reče Startit, znamo gde su početni koraci, hajde da radimo na njima i da unapredimo svaki od njih. Mislim da možemo i mislim da svi mi možemo zajedno da doprinesemo cijeloj toj priči, da bude bolje, da bude kvalitetnije. Pa, za početak, častit ćemo s pivom. To je uvijek dobro razlog. Mi smo uspeli već, Nemanja, da pričamo sat vremena. Ja, da, sad ćemo da završamo. A mogli bismo još puno, ali evo za kraj, samo par nekih komentara da pročitamo i onda ćemo da možda nešto šaljivo da ubacimo. Ali stvarno ima neki fenomenalni komentar. Evo, ja bih da izdvojim jedan, pa ću pustiti tebe, Nemanja. Ja bih izdvojim koji se meni jako dobro. Kaže ovako. Trenutno se mnogi razgovori u zajednici, ili bar delu zajednice koji dolazi na okupljanje, svode na traženje načina da se što brže i od što manje truda zarade na nekom trendu, korišćenjem poluznanja u nekom polugotovom rešenju. Srećom, i pored toga se uvijek može naići na izuzetne inženjere, ali naučnog kadra fali. Onako baš fali. To je neko mišljenje koje sam želeo podelim. Što se tiče ideje za unapređenje, smatram da trenutno bilo najefektivnije organizovati malo više radionica i onda neki quote, pardon, citat, we are developers, we write code. Citat gospodina Erika Mayera. Kogod je ostavio komentar, ne mogu da opišem koliko se slažem u tome. Zapravo, nije ovo samo IT, ovo je priča celog sveta, znači to je ono standardno, ja sam se probudio i razmišljam, čoveče, zarađujem, ne znam, 500 evra, a hteo bi da zarađujem 500.000 evra mesečno, kako bi ja to mogao da izvedem, daj da smislim neki lak, daj da ono izvedim iz frižidera neko rešenje, da ga iznesem na ulicu i da odmah krenem da zarađujem. A ako nije problem, da mi neko drugi donese frižider, to rešenje, a ja samo se probam, upravo na tome radimo mi koji se angažujemo zajednicama. Mi zapravo se trudimo da edukujemo ljude, da im damo alate u ruke i da im kažemo svet je vaš. I ovo je isto odličan citat za kada vi ste developeri, pišite taj kod, evo, mi smo tu da vam pomognemo, da vam damo ta neka znanja, da se uvežemo, da imate koga da pitate. Super je ono Stack Overflow, ali kada s nekim razgovaraš jedan na jedan i ustani se nekog da iscimaš na Skype u pola noći da uradite live coding session, ne procenju. Nemoj oći ti nekih komentar. Evo ima jedan komentar koji je ono, i highlight cijela epizoda gde pričamo o edukaciji, kaže, treba povezati prave i iskusne programere sa fakultetima i visokim školama. Oni bi pomogli u stvaranju programa bez suvišnih predmeta. Studijski programi danas nisu prilagođeni potrebama na tržištu. Kraljevski komentar. Sa čim se ja apsolutno složio i to je negde apel svima nama da probamo da promenimo to naše školstvo, edukaciju, možemo mnogo da uradimo, a trenutno kaskamo što tiče formalnog obrazovanja za svetom i na tome trebamo mnogo da radimo. Svi mi, počeši od nas samih pa do države na kraju dana, tu je mnogo posla, ali mislim da moramo na tome da radimo zbog naše dece, ono, sutra koja će ići u te škole i edukovati se. Prvo da se znam, mi samo čačkam po komentarima, znači komentari su genijalni. Ali još par ćemo samo ovako na brzak. Ima jedan, kaže, više besplatnih radionica od starije kolega ne bi škodilo, ja bi prva volontirala, neka koleginica piše, iako mislim sebe da sam još uvijek junior nakon 3 godine iskustva u istim tehnologijama, mislim da bi mogla nekome pomogne svojim iskustvom. Ako ima istomišljenika ili istomišljenica ovakvih, ljudi, zato imate IT organizaciju u tehnologiji koju se bavite, to je to. Znači, sve što da uradite, da se javite sa idejom, ja sam siguran da će neko da vas sasluša. Ja stvarno ne poznajem sve te ljude, ali iz dosadašnjeg iskustva, if you're the man or the woman with the plan, to je platforma. To je platforma za tebe, samo napred. Imamo nekih malo, da kažem, i malo negativnijih komentara ima sa predrasuda, strašno ih volio svaki od njih da prokomentarišemo, ali nekako je dobro. I još jednom bih ja pomenuo, i tu bih ja što se meni tiče stao, kaže ovako, i ovo se neko obraća nekoj ili svim ovim IT zajednicama, kaže, mislim da ste na dobrom putu, da radite odlične stvari za srpsku IT, a samim tim i dev scenu. Malo bih ubrzao pokrenuto povezivanje dev zajednica, ali i to je započeto, hvala vam. Kogod ostaje ovaj komentar, veruj nam,
počelo je i... I radimo na tome. I ti i kogod još da je popunio ovu anketu, vi ste nam dali dodatni lepak da se uvežemo, dodatnu ovaj, varnicu da nas poveže sve, jer je ovo prvi realno projekat 15 organizacija u Srbiji. Yes. A verujte, bit će ih još, ima vremena. Ideje je tu puno, mogućnosti je puno, i svakako nam znači da nam neko ostavi ovako povratnu informaciju. Da, mi mislim da smo prošli dosta toga, jako na to još puno se priča, ja bih polako da zatvoramo, ljudi se odužilo se, zatvorio bih pre svega jednim apelom i pozivom ne samo Dev Scene, već i ljudi u Srbiji. O čemu se radi? Startit, znamo koliko radi, koliko je svima nama pomogao i koliko su oni cool i super ekipa. Naime, oni su pokrenuli kampanju na Kickstarteru. Kampanja koja ima za cilj da opremi i podine takozvani Startit centar, gde će biti ono centralno mesto okupljanja svih zajednica u Srbiji, ali i ljudi koji žele da dolaze na događaje, na meetupe pomenute, na radionice. Oni to rade već intenzivno, ali naravno potreban je novac za sve to. I oni su pokrenuli Kickstarter kampanju koja ističe za 15 dana, ja mislim. Pa pozivam sve ljude da šeruju, ako ne mogu drugačije, da pomognu ljudima u inostranstvu, rođacima, tetkama, tečama, da doniraju koliko god mogu, i to će biti pravi benefit ako uspemo da pomognemo da se sakupe sredstva, da se nešto tako u Srbiji izgradi. Mislim da nam treba takav neki centar. Jeste, mi ćemo ostaviti link ka Kickstarter kampanji i ostavićemo link u stvari ka Startitovom tekstu, gde oni sve ovo vrlo jasno objašnjavaju. Ljudi, ovo nam je svima prilika. Tako. Da dobijemo profesionalan prostor gde ćemo moći da se edukujemo, okupljamo, upoznajemo, razgovaramo, sklapamo poslove i sve ono drugo što mi svi treba da radimo u zajednici. Ja ću apelovati ne samo na programersku i general IT zajednicu, nego na kompanije. Tako je. Vi ste ti od kojeg očekujemo, da kažem, da se uključe u ovu kampanju, zato što svi imate neke budžete ovaj, koji bi mogli da idu u sklad sa time. Da, uložite u zajednicu, vratit će vam se, nema šanse da se ne vrati. Eto, to je to, ja bih se tebi nemanje zahvalio ove što si ovde bio u ulozi polugosta, poluvoditelja, i želim da najavim da će Nemanja od sad biti s nama malo češće. Ja, Tihomir mi malo već nedostaje, ali ove će Tihomir možda i s tobom pričati kad ja ne budem bio tako, tu. Tako, mislim, Tihomir ima opravdan razlog, nećemo... Ima, to su neki lepi razlozi, ove nećemo sad da se time tako bavimo. Svima koji ste nas slušali ovih sat vremena i par minuta preko, hvala vam. Svima koji su popunili anketu, svih vas 1600 i nešto, hvala vam od srca. Svima IT organizacijama još jednom hvala na trudu, i verujte nam, ovog puta slušamo se uskoro. Ćao, pozdrav. Ćao svima.